Snimili smo 1, 2, 3, 4, sve smo snimili, treba samo još da najavimo Kulića. Goran Kulić priča o kompilaciji i o filmu o somborskoj sceni koji će biti početkom sledeće godine. Ej, ovo nisam isključio, ljudi. To je jedan kamionđija najbolje opisao. Tamo u ulici sa prepuno bođoš i drva, stao je, izgubio se, ne znam gde treba da ide i pričam obilnim. Kaže, ja ne znam gde sam, ovo nije grad, ovo je šuma. Film je apsolutno onako neki entuzijastički projekat, ovo je nas tri drugara negde smo odlučili. Ukapirali smo da recimo zadnjih 15 godina se Somboru svašta događa i ovo je mnogo toga zanimljivog što vredi da se nekako dokumentuje, ako ni zbog čeg drugog, ovo je da ostane kao neka vrsta dokumenta, a zašto ne? I neka vrsta marketinškog nastupa grada, odnosno te neke alternativne scene grada prema napolje. Mislim da svakom Somborcu bi savjetovao da ode iz Sombora, pa bar da se vrati. Što bi Lou Reed rekao, šta je najbolje u malom gradu, to je činjenica da znaš da ćeš sigurno jednog dana da odeš iz njega. Neka osnovne tri priče su, znači, taj entuzijazam koji drži ljude da beskonačno prave pesme, snimaju ih i nešto sviraju po koncertima na kojima ono dođe jako malo ljudi. Druga priča je, znači, ta neka hronološki niz stvari i pominjanje svih važnih bendova. I treća je neka sadašnja slika, pre svega, recimo, te neke rock'n'roll scene za koju mi koji ga radimo, bar bezobrazno tvrdimo da je apsolutno jedna od najjačih u zemlji, samo se za nju još uvijek ne zna dovoljno. Pod broj 1 imamo studente koji odlaze, jer Sombor ima samo jedan fakultet. To bi bilo okej da se ljudi vraćaju, ali ljudi se ne vraćaju jer čim jedan korak iz Sombora ka Novom Sadu, Beogradu, to je to. Osete nešto bolje i veće mogućnosti, naravno ne žele da se vrate. Sazreli su neke nove mlade bendovi i napravilo se nešto što je upravo to, ta neka somborska scena koja je, ja kontam da je možda i jedna od najzanimljivijih, najlepših stvari, što ima jedno 7-8 bendova koji rade ozbiljno, a da ne postoje dva benda koji su onako istog žanra, nego je bukvalno svako drži neku svoju publiku, neki svoj svet i onda kao, to smo i dobili kao kad smo slagali kao koji bendovi uopšte postoji u gradu, dobili smo u stvari nešto što ne bi bilo sramota verovatno ni grad od milion ljudi da kaže u ovoj oblasti imamo ovaj bend, u ovoj oblasti ovaj bend, znači dosta široko deluje. Kako bi Beograđani ponovom rekli, što se mene smatra predivan jedan grad? Pa moj je nekako, tu je, kao brat.